Rukometaši Proletera su u okviru osmog kola Arkus lige poraženi od pančevačkog Dinama na svom terenu rezultatom 27-34. Zrinjaninci su samo u prvih desetak minuta parirali gostujućoj ekipi, koja je na kraju odnela zasluženu pobedu. U domaćem timu najefikasniji igrač bio je Aleksa Gaćinović sa 6 golova, dok se kod gostiju istakao Mladen Šotić sa 11 postignutih golova. Naravno sam zadovoljan pobedom svog tima, mislim da posle par utakmica u kojem nismo bili u najbolstavijem izdanju iz par povređenih igrača, smo došli do pobede na gostovanju protiv ekipe koja je u poslednje 2-3 kola ostvarila pobede, isto protiv ekipa sa kojima smo mi isto takođe bili u regalu. Drugo poluvreme smo zaista otvorili mnogo konkretnije i bolje i preko dosta golova iz kontre, polu kontre i uz neku dozu, malo da kažem, iskustva došli do lakše završnice utakmice i do zasluženih 2 boda. Pre svega želio bih da čestim ekipi da nam na pobedi i mladom za igrača utakmice. Bili su bolji protivnik danas, mnogo motivisaniji, dok smo mi bili potpuna suprotnost. Na svim poljima smo bili loši, pogotovo u drugom poluvremenu. Ne ostaje nam ništa, nego da što pre zaboravimo sa okrenem sledećoj utakmici i da damo maksimum protiv Vojvodine i to je to. Svoje utiske sa utakmice izneli su i treneri Akin Komnenić i Momiranić. Drago mi je što smo nanizali, da kažemo, treću pobedu. Momci su ispoštovali bukvalno svaki detalj i ono što je najvažnija stvar od svega, igrali smo sa velikom energijom i ispravili smo, da kažem, ono što nam je bila boljka do sada, to je ta neka realizacija i odbrana golmana, tako je to bilo na sasvim dobrom, zadovoljavajućem nivou večeras. Okrećemo se sledeću utakmicu, to je ekipa Vojvodine, idemo sutra se odmorimo, tako nadam se da će nam se u naredne 2 nedelje priključiti naši levi bekovi, pošto kuburimo već, ja mislim, čak i treću nedelju bez levi bekova, Jovanović, Bunjevčević i Ostojić, tako da sa njima ćemo biti još jači, još kompletniji i siguran sam da ćemo nastaviti ovim putem. Posle 3 izvanredne utakmice u nizu, ne samo Crvenka, nego Kikinda, Spartak i Crvenka, koja je došla posle pauze zbog korone, zbog što smo imali povređenih igrača i pozitivnih unutar ekipe. Sigurno se to odrazilo i ja sam danas i govorio, mi smo se spremali, nismo imali kratko vreme da se spremimo, mi smo imali u sredu utakmicu u Crvenki koju smo morali dobiti zbog bodova koji se nose u play out i sigurno je bilo teško ekipu posle 3 dana spremiti za ovako jednu ozbiljnu utakmicu i mi smo znali danas ekipa koja iznese veće i višu energiju na teren da će taj dobiti. Dinamo je sigurno kvalitetnija ekipa od nas, predvođena sa iskusnim Mitrovićem i Vučkovićem sa 2 izvanredna krila. Jeste da im fale bekovi, falili su nam Marko Trnić, Vesko Marijatarević je bio povređen i danas je odigrao na svoju odgovornost. I to smo znali i to se i na kraju pokazalo. Mi smo imali energije za prvi 10 minuta, to se je videlo, tad je bio rezultat 4-4. Posle toga nama je energija nestala, pogotovo u drugom poluvremenu, to se je videlo. Videli ste da je ekipa Dinamo vodila 8-9 razlike, ali su imali energiju odbrane da je Vučković igrao kao da je jedan za nas. Kod mojih igrača to nas nije bio slučaj, ja im ne mogu zameriti jer su dali sve od sebe ovim prethodnim utakmicama kada nam je bio cilj da unesemo vodu, mi smo to uspeli. Sada imamo opet 2 teške utakmice, imamo u sredu već aktuelno prvaka Vojvodinu, za vikend Partizan. Znači zaista jedan gusnut program za ovu mladu i ja bih rekao totalno neiskusnu ekipu za Superligu. Rukometaši Proletera već u sredu igraju za ostalu utakmicu sa Vojvodinom. Na tabeli vodi upravo Novosadska Vojvodina sa 13 bodova. Drugo mesto dele Dubočica i Partizan sa po 12, a četvrti je Pančevački Dinamo koji ima 11 bodova. Zrenjanski Proletar je na 5. mestu sa 6 osvojenih bodova, a potom slede Kikinda Grindek sa 4, Spartak sa 2 i poslednja je Crvenka koja još uvek nema bodove.